Novogodišnji bazar je pre svega nešto gde naši sugrađani mogu da kupe poklone za novu godinu, a i svakako da ukrase i svoje domove i svoje jelke. Svi pojedinci, ustanovi i udruženja koji su zainteresovani da učestvuju sa svojim radovima, znači pre svega to su novogodišnji radovi, znači novogodišnji ukrasi, suveniri, ručni radovi, mogu se prijaviti u prostorije turističke organizacije Valje. Ono što mogu da kažem, bit će predstavljeni znači sve ono što podrazumeva duh manifestacije i ovom prilikom želimo da pozovemo sve zainteresovane i naše sugrađane da dođu, da učestvuju u novogodišnjoj atmosferi, znači ovdje ispred Centra za kulturu. Na klizalištu koje će biti ovde na mestu gde ja stojim, imati i oko klizališta programe koji će, kažem, pratiti sam vašar. Ideja je da kao i ranijih godina, to smo imali 31. ovde dovedemo animatore, klovnove, mađioničare koji će zabavljati decu svih tih šest dana. Ideja je da mrazevi svih tih šest dana klincima dele slatkiše. Mi ćemo ovde imati negde oko dva meseca led i to je takođe vrlo važno i jako mi je drago. Mi smo zbog toga i birali animatora koji zna pre svega da kliza, pa će jedna animacija biti od pola sata ovde na klizalištu. Posle toga će imati svoj program van klizališta i otprilike sve bi trebalo da se dešava negde od 16 do 18 sati svakodnevno, znači od ponedeljka 26. decembra do 31. decembra. Planirano je da 3 sata dnevno bude organizovana besplatna škola klizanja i to je u dogovoru sa ljudima koji su postavili klizalište. I mislim da ovde smo imali pre nekog godina klizalište, mislim da je bilo veliko interesovanje. Mislim da je to jedna lepa stvar i sreće što smo mi uspjeli uopšte da dobijemo klizalište, jer oni rade na mnogo duže periode, ono će gostovati ovde dva meseca i mislim da će to biti dobra prilika za neke klince da se oprobaju i da nauče da klizaju.